Čili volám preko Google Meeta da se nalazim sa mojim trenerima. Evo ovako, ajde, ja bih da krenem. Ovako, ko radi sa mnom, Dejan radi jako dugo sa mnom, ti si tek tu na početku, ali možeš da vidiš da se pojavljuje jedan pojam u kreiranju trening programa, zove se tempo. I o tom tempu ćemo danas da pričamo. Taj tempo je nešto u šta se ja kunem. Zašto je to tako? Iz jednog prostog razloga, jer tempo je tu da nam unapredi trening, da nam poveća eksplozivnost ako je to potrebno, da nam poveća hipertrofiju, to je bolji fizički izgled, da nam omogući ako je to potrebno, ako to želimo. I najbitnije od svega, tempo je tu da nas uči vežbanju, da uspostavimo kontrolu i da nam čuva glavu, to je da se ne povredi. Stoga, u mom programu uvek prva preporuka stoji tempo. Znači, označavamo prvo tempo koji želimo da držimo. Šta tačno znači tempo? Tempo je broj sekundi koji mi imamo ili vršimo, ili ti koliko traje jedno tačno ponavljanje. Svako ponavljanje ima četiri broja koje možemo da naćemo. Prvi broj, možemo da vidimo da ja često koristim 3010 ili 2010 ili 4010. Znači, to su četiri broja. Nije to 40-10, nije 30-10, nije 20-10, nije 20 puta 1, nego je 20x1, 3010, 4010. Ovako. Četiri broja na koje nailazimo su četiri pozicije ili četiri kontrakcije koje imamo u izvođenju vežbe. Ja ću uvek začučen da se uhvatim kao primjer jer mi je nekako najprirodniji. Pa hoćemo da kažemo da čučan ima četiri pozicije u kojoj... Znači čučan ima četiri pozicije u kojoj se nalazimo. Prva pozicija je početna, ona pre nego što krenemo u ponavljanje. Druga je pozicija gde se spuštamo u ponavljanje. Treća pozicija je ova donja pozicija, znači u ponavljanju. I četvrta pozicija je pozicija izlazak iz ponavljanja. Manje više, prvi broj koji pišemo nikad nije prva pozicija, nego druga, to je spuštanje. I onda četvorka predstavlja broj sekundi koji vršimo dok se spuštamo, ili ti negativ kako ga popularno zovu u treningu. Znači spuštamo se u čučanj 4 sekunde. 1, 2, 3, 4. Nula predstavlja broj sekundi koji vršimo, koji imamo u donjoj poziciji. 1 predstavlja broj sekundi koji vršimo pri izlasku iz ponavljanja. I poslednji broj označava broj sekundi za koji ćemo da se zadržimo pre nego što krenemo u novo ponavljanje. Ako stavimo na papir, 4, 0, 1, 0 je 5 sekundi koji smo imali u tom ponavljanju. To je jedno ponavljanje koje traje 5 sekundi. Ako kažemo da imamo 5 ponavljanja, to je 25 sekundi po seriji. Ako kažemo da imamo 10 ponavljanja, to je 50 sekundi u radnoj seriji. Mnogo je drugačije da imamo 4, 0, 1, 0 nego da imamo 2, 0, 1, 0. Znači, odmah je efekat ponavljanja, efekat serije različit. Ako se spuštamo 2 sekunde na dole, a izlazimo 1 sekundu na gore, to su 3 sekunde puta 10 ponavljanja, 30 sekundi u seriji. I razlike između 30 i 50 sekundi je 20 sekundi. I ovde 10 ponavljanja i ovde 10 ponavljanja, ali učinak nikad ne može da bude isti. Jel me razumete? Super. Ovako. Vas dvojica, to je trojica što ste se uključili malo kasnije, pričamo o tempu. Tempo predstavlja broj sekundi koji imamo u svakom ponavljanju. Evo, kako da znamo koji tempo želimo da prepišemo u vežbanju? Postoje pravila koja nisu striktna, ali može da nam služi. Tako da, broj sekundi u seriji, u svakoj seriji koji provedemo između 0 i 20 predstavlja, ili 0,15, 0,15 pre bih rekao, predstavlja broj sekundi koji mi želimo da upotrebimo za ponavljanja koje bi prepisali snazi. Znači, ako hoćemo da budemo jači, naša serija mora da se završava u 15 sekundi. Između 15 sekundi, 40, 50 i u nekim slučajima 60 sekundi predstavlja hipertrofiju. Hipertrofija je mišićna pumpa. Tako da svaki tempo koji prepišemo, recimo 4.01, 0, 5 sekundi puta 10, hipertrofija, puta 9, hipertrofija, puta 12, hipertrofija, puta 13, menja se struktura treninga. Šta to znači? Da preko 60, 50 sekundi, zavisi za koju vežbu, više nije hipertrofija, već prelazimo u neki aerobni mod, to jest izdržljivost u ponavljanjima. Ako želimo da budemo u mogućnosti da neku vežbu radimo veći broj ponavljanja, onda tempo plus broj ponavljanja da nam daje iznos preko 60 sekundi nam služi baš za to. Ako hoćemo da popravimo fizički izgled, to jest da imamo mišićnu pumpanost, broj sekundi između 15 i 60 nam omogućava to. Jel me razumete tu? Razumem. Jel ima neko možda da bi uletao sa pitanjem? Sad ja hoću, na primjer, recimo da radim progres na treningu, pa hoću da iz nedelje u nedelju, znači da imam onako proces neki, ne proces nego trenažni, jednostavno proces gdje ću nedelje da napredujem. Kako bi ostali trebalo da organizujem tempo
da mi bude teži. A tako što ćeš da povećavaš broj sekundi, kako se zove, u kojima u ponavljanju. Recimo, ako si krenuo sa 3.01.0, sledeće nedelje možeš da ideš 4.01.0, pa 5.01.0, pa 6.01.0. Znači imaš slobodu baš kao sa ponavljanjima i opterećenjem da vršiš progres iz nedelje u nedelju, sve više i više. Dobro, a reci mi, onda znači da ja i dole kad sam u donjoj poziciji, evo recimo kod čučnja, kad sam dole, znači 4-2-2-0, znači 4-2-2-0, okay. Ja sam dole u nekoj statičkoj kontrakciji 2 sekunde, znači da i tu mogu da manipulišem sekundama i da povećavam reaktivnost. Sekunde. Tako je, možeš, naravno, imaš slobodu da se bukvalno igraš sa tempom. 4, šta si rekao, 2, 2, 0. To je 8 sekundi. Znači, 4, 2, 2, 0. U svakom mom programu, malo pre sam pomenuo, vas trojica niste čuli, se nalazi tempo. Tempo označava tu prvu stavku koju ja izuzetno potenciram. Ona nam čuva glavu, daje nam određenu reakciju mišića, da u snazi hipertrofije izdržljivosti i veruj mi, najbitnija stvar je koju možeš da koristiš u treningu za svoje rezultate. Ovaj tempo koje je Strale rekao nam kaže koliko sekundi ćemo da se spuštamo dole, koliko sekundi ćemo da provedemo u čučnju ili u bilo kom ponavljanju, koliko sekundi ćemo da izlazimo iz tog ponavljanja i koliko sekundi ćemo da provedemo u odmoru ili ti u onoj pauzi između ponavljanja. Je li vam to jasno? Ok. Evo, kada je trening eksplozivnosti u pitanju ili kad želimo da izvršimo neko ponavljanje eksplozivno, brojevi se menje i onda umesto recimo brojeva gde je, ajde ovde 4, 2, 2, 0, na to ćemo da se igramo, recimo možemo da idemo 4, 2, x, 0. X, to ne znači puta 0, 42 puta 0, 42 puta 0, to ne znači 42 puta 0, to znači da 4 sekunde se spuštamo dole, 2 sekunde ostajemo u čučnju, želimo da što eksplozivnije izađemo iz čučnje. Ovaj princip ili ti ova metoda se uglavnom koristi kod sportista, gde hoćemo da kreiramo veliku silu instant, znači nešto gde želimo da povećamo vum, reaktivnost mišića. Je li vam to jasno? Takođe postoji i slovo A kada se nađe u tempu, recimo 4-2-A-0, to predstavlja asistenciju. Znači recimo 4 sekunde se spuštamo u čučanj, 2 sekunde smo u čučnju, asistencijom izlazimo iz čučnja i 0 sekundi ostajemo gore. U tom slučaju taj metod se koristi kod totalnih početnika koji baš nemaju neku motornu kontrolu ili ti neku jasnu sliku tehnike kako treba da izvode vežbu. Takođe se koristi kod starijih osoba i kod osoba koji su tek počeli svoju aktivnost posle neke povrede ili totalne neaktivnosti. Znači, ta asistencija im omogućava da oni teknu neku snagu, da mogu da izađu iz ponavljanja i da vrše određeni broj sekundi provedenih u ponavljanju. Znači, ako imamo 4, 2, A, 0, to je 6 sekundi koji su oni proveli u ponavljanju, puta narednih 10 ponavljanja, bez obzira što je asistencija, za njih će to da znači neku vrstu hipertrofije i izdržljivosti. Jel me razumete? Normalno. Znači, čovek koji je sposoban, jako je dugo u treningu, njegova reaktivnost na taj tempo bez nekog određenog opterećenja neće da bude kao kod ovog vežbača. Jel vam to jasno? Znači, svako će da ima određenu reaktivnost na tempo, logično je, i kako njegove sposobnosti budu rasle, njegovo telo će od njega da zahteva povećanje kilaže. Tempo može da ostane isto, ja volim da zadržavam tempo, ali volim da progresujem kroz kilažu, ponavljanje i sedenje. Tempo uvek prepisujemo kao prvu stavku kada kreiramo trening. Znači, uzeli smo, prošli put smo pričali o selekciji vežbe, ako frekventno želimo da napreduju grudi ili noge, nije bitno, frekventno postavimo trening tako što selektiramo određene vežbe za tu grupu mišića kroz nedelju. Bam, postavili smo vežbe koje želimo da koristimo. Sledeća stavka jeste da prepišemo tempo koji želimo da držimo kroz sve te vežbe. Normalno, ne mora da bude striktno za svaku vežbu taj tempo, ali ja volim da se toga držim, nekako mi drži jednostavnost i ljudi mnogo lakše kapiraju. I onda recimo kao Strale što je ovde rešio, za svaku vežbu prepišemo pre samog broja ponavljanja, broja serija ili pauze tempo. 4, 2, 2, 0. Tempo možemo da označavamo vrlo jednostavno.
majmunsko A, kao za Gmail. Pa pap, posle njega napišemo tempo i to nam je početna pozicija. Znači, ako se lepo setite o čemu smo pričali na početku današnje lekcije, to jest da broj sekundi puta broj ponavljanja i ako želimo da povećamo hipertrofiju između 15 i 60 sekundi se nalazi dobra hipertrofija, želimo da na 4-2-2 to je 8 sekundi, na 8 sekundi želimo da prepišemo koji broj ponavljanja da bi postigli hipertrofiju. Ajde, nek neko kaže. Tako, do 7 ponavljanja, tako je. Normalno, to ne znači da će 8 da bude bez hipertrofije, to znači da će sedmica bolju hipertrofiju da da. Ako bude dobro opterećenje, to znači da će šestica lepo da reaguje, odnosno petica. Okej, okay. Što se tiče broja ponavljanja koje je ispravno da se prepiše, to mi ćemo da pričamo u nekom narednom prilikom, da ne trpamo sad informacije, sad je bitno da znamo kako telo reaguje na tempo i šta trebamo tačno da radi. Je li vam to jasno? Jasno. Je li svima jasno? Nisi čula, će čuješ, snimio sam, evo, na kameru sam uključio. Dobro, ovako, to se tiče samog tebe. Kada su početnici u pitanju, njima je jako bitno da se to servira kao oče naš, kao ono, ovo ti je moranje. Bez ovoga nećeš da ideš dalje. Zašto? Zato što želiš da ti ostane vežbač bezbedan, želiš da ti bude sigurno, ne želiš da se povredi. I ako on prihvati tempo kao osnovu, kao jako bitnu stvar, on će da se ponaša kroz vežbanje ili kako ga ti formiraš da bude sve bolji i bolji, ispravno i prosto će da da na značaju i ti ćeš da imaš jednog odgovornog vežbača koji će stalno da bude bezbedan i verovatno će da ima mnogo dobre rezultate zato što prati to što je bitno. I baš tako. Znači, kada postavljaš trening, tvoj fokus treba da bude postavljen na sljedeći način. Ako smo selektirali vežbu kao broj 1, kao nešto što nam je bitno da imamo reakciju mišića, tempo je druga stvar koju želimo da prepišemo iz prostog razloga, ja ću da navedem to kao prvi razlog, to je bezbednost. Bezbednost klijenata nam je na broj 1. Znači, prepisali smo tempo. Sljedeća stvar koju prepisujemo je broj ponavljanja. Ponavljanja. Sljedeću stvar koju prepisujemo da je bitna je broj serija. Sljedeću stvar koju prepisujemo je, može da bude ponavljanje u rezervi, to je tehnika, ne mora da bude striktno korištenje, ali može da se koristi, tako da ću ja sada je preskočim, ali je pauza i na kraju šta ide? Opterećenje. Zašto tim redosledom? Zato što ukoliko ti klijent nije ispoštovao tempo, broj ponavljanja, broj serija, pauzu, opterećenje nema pravo da podigne. Znači, njegova tehnika izvođenja vežbe u stvari prvo ide, pa onda ako ne, na tu idealnu tehniku drža dobar tempo, pa je uspio da ostvari broj ponavljanja, pa je uspio da ostvari broj serija, pa je ispoštovao svaku pauzu, nije mu trebalo 3 sata da se odmori, ti sljedećeg trenera kažeš, druže, ti si zreo ovo da povećaš. A nije uspio da izvrši tempo, to je smanjio se broj ponavljanja, broj serije i tako dalje. Druže, ti nisi u stanju da to izvršiš. Je li vam to jasno? Okej. Okay. Ovako. Napravit ćemo jedan prost zadatak za sve vas. Hoću, ko nije odgledao trening, to je ono predavanje koje smo imali za frekvenciju treninga, koliko intenzivno trebamo da koristimo neke mišiće da bi nam napredovali. Neko odgleda to, ponovo, ako nije sigurno šta je čuo da odgleda opet to, da ovo što smo danas pričali, ako treba opet odgleda, i da mi napravi jedan trening program za 7 dana, gde je koristio frekventno prepisivanje vežbi, tempo, a broj ponavljanja i ostalo me ne zanima. Znači, to može i da se greši, na to neću da obraćam pažnju. Samo hoću da vidim kako koristite tempo, da li razumete šta sam rekao, kako se pari sa brojem ponavljanja i kako ćemo da izvršimo selekciju vežbe. Je li vam to okej? Okay? Znači, to ćemo da pripremimo, sljedeći put se vidimo mi u ponedeljak, za ponedeljak da to bude sve spremno. Vi ćete u nedelju svi da mi pošaljete da ja to mogu da vidim, da u ponedeljak mogu da odradim analizu. Je li važi? Važi. Važi. Ajde da, ajde da čujem neka pitanja vaša. Evo, imam jedno pitanje. Ja nisam prisustvovala na kurs za konferenciju. Gde mogu to da nađem? Poslaću ti. Ima na YouTube-u, ali je sakriveno, znači to su lekcije koje nisam otvarao, nisu transparentne, tako da ću ja da ti je pošaljem sad. Okay. Evo, odmah ću to da odradim. Dobro, dalje, Stijane, htela se da pitaš nešto. Da, za koju grupu mišića da pravim, mi je po izboru naša. Ajde, recimo da praviš trening za sebe. Znači, ono što ti želiš da tebi napreduje koja grupa mišića, tako napravi trening. Dobro, još neko, nešto? Primjer, da kažem da
ako neko ima neki problema sa editom, pa nek mi se javi na WhatsAppu i pokazat ćemo šta kako treba. Kristina, ti prošli put si bila tu kad Strahinja radio CapCut? Ne, ja sam bila samo jedno. Dobro. Ništa imaš ti da se nagledaš, bato moj. Nema veze. Strahinja, hvala za pomoć oko propivanja lista, kako što si... Ništa, uvijek. Sluš, evo, šaljem ti ovo drugo. Ma šalj se. Znači... Što se tiče tog CapCuta, to je kako ti kreiraš svoj video materijal. To ti je tehnička stvar neophodna da uspostaviš kontrolu nad svojim biznisom. Dakle, da uzmi to što je Strahinja, pošto vam je on pričao o tome, uzmi sve što on radi, radi istovremeno. Kako on radi? Napravi video, Kristijan i ti, Dejana i ti, Dadi i ti, pošaljite mi da vidim kako to izgleda i pošaljite isto i Straletu da vidi kako izgleda, on mnogo bolje to radi od mene. E ljudi, samo da vam kažem, znači najbolje bi vam bilo da jedan dan sedete, snimite 4-5 videa i tu ste već mirni, tu ste završili 70% posta, kasnije sve samo edit, seckanje i ništa više, znači samo vam je to bitno šta ćete da kažete i da snimite, i to je to, i da ste na kameri lagani, tako da to se sve vežba i kažem, ako je neki problema s editom i sa postavkom kamera, servisa i tako dalje, javite mi se pomoću. Odlično. E, super ovako, pošto je edit sad u jeku, sljedeća stvar ćemo da bude, ja ću u ponedjeljak da krenem priču o tome kako kreiramo ili kako selektiramo teme o kojima želimo da pričamo. Može. Znači, edit plus ovo nam omogućava da plasiramo sadržaj koji ljudima treba, koji privlači pažnju, koji nam dovodi više lidova i više klina. Ljudi, bilo mi izuzetno zadovoljstvo, Tenko je vrhunska stvar, da znate, ja kad sam ga naučio da koristim, ja sam procvetao kao trener i kao vežbač, tako da verujem, toliko jak u njega da menja živote, da prosto treba da ga shvatite baš tako. Ali video, sam ovo sad što ti pitao, pa ima tvoj dostupan danas super. Pa, slušaj, ja ću da ga dam da mi izedituje dečko, znači on će biti za par dana tek gotov. Pa ću da ga izbacim u toku sledeće nedelje. Strahinje, kažem, da li ti radiš 30 gigova, kažem, radi 10 sa tem. Pa počne da prži, ali slušaj, ja sam pre snimao o tempu, nisam imao konkretna pitanja kao danas što ste mi postavili, pa, ali sam imao neku svoju prezentaciju, pa ću da ti pošaljem da čuješ to, može to? Može, tu sam, ajde, tu je u par minuta, možda 5-6 minuta pričam o tempu, ali znači će ti za taj prvi korak, jel može? Evo ga, dobro, šaljem ti to. Ništa ljudi. Bilo mi je izuzetno zadovoljstvo, kao i uvek sa vama, mi je uvek bomba da pričam, jer ovo su stvari koje meni inspirišu kad prenosim znanje, ono konkretno znanje koje će neko dalje da iskoristi. Hvala vam na pažnji, tu sam za vas. Za vas trenere sam najviše tu. Još jedna stvar danas sam pisao u grupi, ajde međusobno da se, brate, uzdižamo i podržavamo. Svako ko izbaci sadržaj, svako ko nešto uradi na Instagramu, da li izbacio ask na storiju ili izbaci objavu, svi mu komentarišemo, svi hoćemo da mu povećamo reach, svi hoćemo da probudimo taj njegov profil da se konačno vidi tamo gde treba. Od mene ništa, to nije problem, samo nikog nema, ne znamo da mu izbaci. Sad će svako od njih da pošalje svoj profil na u grupi i ti ih dodaje. Ok. Ajde, budite mi dobro ljudi, volim vas i čuvajte mi se. Ajde, čao. Ćao.